Gera, me aita! Koja Amra? Vidi malo, Ida, ko ima Ida, samo nju daj, ovo nemoj više. Nema, blokiruj nju, biži. Nemoj blokirat, jebe ti! Pa hoću ja Joj! blokiruj, pa ja sam blokiruj, ti nemoj, šta me briga? Pa kako da je nađem sad vam? Ne traži ništa, bježi. Dobre, čar, ne ima da se suoči sad među četroka. Sad ću ja nju noć. Sad Ne ću ja nju traži, noć. igramo. Ne igramo, sad ću od kada ja vidim. Vraća njoj pare, vraća njoj. Ne, meni ne zanima i pare. Što su uzimo suci pare? Što je davala? Što je davala? Ti Jesam je tražio. gonio. Nisam. Jo, ne znam ja opet da nađem ovo. Ja, pa ne Ne traži ništa znam igramo, ne da možeš traži dok nađem. igramo. Pa ne možeš dok igramo. Pa ne možeš traži dok igramo. Pa kad smo ovo pritisle? Pa prije 2 sata. Jo! Ej, Oj! daj mi reci kako je bilo danas. Bilo je dobro, Ejže, jes Allah, mi nije te bile, jebga, koji su me ljudi pitali, gdje je Eriza, sam svima rekao, sad će. Pitala je mero 500 ljudi. E, mujo. Jes Boga mi. Ja bio role pošao, slušaj ovo. Ja. I pukne mi guma na crnom vrhu. Jebo je otac kud baš da pukne guma kad si pošao tam. I Nema morao veze se li. odmah vrat. I morao se Pa vratiti. kako će se vratit? Pa kako sam došao? Pa bilo će bliže vam kalesno i mi ćemo da premontiraš. Pa neka ja se vratio tam, rekao, ne smije vam da me mrak ufati. A, pa ti jama po mraku krenu. Gale. Pa oko 7. Pa ja došao ovde uče sjebote, koj? Aj, pa nisi mi rekao kako ja dođi. Pa ja ti rekao, Eniza, nije korina do 10. Ti čim si rekao da neš doća, krenu kući. Parlament. Yes. Pa vidi, pa ne radi, nija vulkanizer nije radio, nedlja. Radi, bolan, Memić, mene onaj Čalkan, on radi i nedelju. Evo, Slankana! Jaki ti si sad poljiven, ti si sad obrijan, sad ćete obrijan. Je siguran? Siguran da ćete obrijan. 100%. 100%, samo ako ne bi Aida ušla tam. Samo. Ko? Aida ti nije došla. Pa ne giftana mene jebote, pa je onaj tvoja giftana. Pa fali malo, jebeš onu, jebeš iću. Pa... Šta? Zove mene Jaran jedan, kaže Enize, nazvao me na kameru. Kaže, evo ti Jarana, idi. Pa daj nema idu, baci, ne znam da ubacim klošaru. Nema je. Kako je nema, pišu mi ovde. Ima. Ej, ako je ubacimo da igra, ne može giftat. Pa ne mora ni giftat, hoće curca da odi rano dvije klošaru jedan. Jebote. Jo, ja idem, ne znam šta. I ti ja tebe ide kaj. Odkradi se ovoga klošara. Odkradi. Meni ide kaj Jaranti otud i kaže nosi pola hljeba kaj pod pazuhom. Ne slušaj. Nemoj se smijati. Kaže, stao kraj moji Anjadi, kaj je stao? Jesi! Joj, kaj je stao kraj moji Anjadi? U njeg se okretalo troje Anjadi, kaj gleda, a kaj je onaj mrljev nešto ukorio, i kaj je priđe men, kaj je Jarane, izvini, mogli ja malo da ovaj hljeb umočim. Kaj ja njemu onaj lonac tamo poturim onaj što začevape onu vodu kaj prvo od raskisa
Onaj su ne popi svu vodu sa reteše. Osta želi prana. Kaj je čovjek kako, ja sušću, kaj je čovjek kako stavio ono po vekne, kaj je po šerpe vode. Osta šerpa suha role. Kaj je ovo zuba za tvoje meso? Ma reko, pusti, imala bola zube, ali reko, uzdo se ume i nije ponio pare. Ej, mi će gali bi hošetamo kaj ražnja, to se što sjeće. Role, šta ti gledaš? I ovo reko, Role, gledaj ga, kako je friško porumenjeno. U mene oči ostale na korici, jebo. Kad gale prije, tam uze 4 kile. 4 kile on je uzao pečenja. Pošto je galbe pečenje, viće 40 maraka kila. Pa gdje sam bio, ja? 160 maraka čovjek je da, bilo nas je četvero jelo. Pa koliko si ti učestvovao? Nisam i buna, nimam jebote, jutro. Imao 10 maraka kartu platio. Pa sad čim došao? Pa došao, uzao se ute. Gal me dovuku. Pa jesu sa Tomsom došao? Nije, s Galibom, Galetom. A samo kartu za koridu platio 10 maraka? Samo kartu za koridu platio. Ja kuća na prvoj Galiba, hajmo Gale doći, Enis. Rekao ima neki para, da će. Rekao pa će uzeti pečenja, ja ću častiti tamo. Alaho, lijepi da ne povedo Galiba, gdje bi skap odgladi, da boda, tijeni se izgori ako boda. Pa što nisi odšao tamo kod Alije ručio, samo reku Enis. Nisam Alije vidio nikako. I tači bio si na vrhu gore. Na vrhu sam ja staje, vidim ti hodaš s onom polutkom ljeba, reko ja dole smijem si ići. Da sam ja znao da si tude, ja bi drešio koliko imam snage, Enise. Pozdrav. Ja kad sam vidio kako ti klamaš doliko, znaš narod s onim ljebom, a on se mrvi, ono ispada, reko Enise biži. Jeboli te, Enise, kama, ti si mene zajebao danas, ja ne bi nišao na koridu, ne bi ja nišao, alami. Gali, hvala. Ne bi boga mi. A što ono idu noki golbovi tice za tobom? Krunio se ljeba. Do njima malo i sebi malo. Oh. Sam udarao dasma. Kad nam ne poskida glave, kad nam nije glave skinu. Ma nema podrinka, slabi su on tanke. Podrinko! Ja ga pustio malo prije dvije i vidio on se zaletio. Šta je sad? Ama, jebote. Hvala jebote, patak. Jebote zemlja se jebote. Jebote kola se jebote. Jebote pita. E podrinka nekad. Neka te podrinka. Neka te rule. Ajmo srce za podrinku. Neka te podrinka. A ljudi. Ne bi koga ni sio da izgubio. On ne bi sio da izgubio. Ne bi on sio. Ne znam ja sad. Ajmo srce bi... za podrinku. Ne bi ti ni sio da si izgubio. Ne bi. Ej. Ne bi klošaru. Slušaj. Ekreme. Što se igraš sa đavolom? Vidiš li? Vidiš li? Vidi se, vidi se. Vidim. Završavam. Da, da.
Oj, jebem ti jaje! Eto. Eto, obriši, to je to. To je to. Eto. Eto ga. To je to, pošteno. Svaka dva trole. Ne, pošteno, izgubio si sjed. Pošteno.